Mogu mi. Ajde. Nema problema. Evo recimo ovako, zamislite da gledate film preko interneta i krenete gledat i taj film počne štekat, zaustavljat se, slika počne pucat, sve skupa trzat, to znači da vam stream ne radi dobro. I onda na kraju dana zaključite da biste manje vremena potrošili da ste sjeli u auto, otišli u Gospić, u kino, pogledat film, sjeli natrag u auto i vratili se kući. Pa smo onda kino uvesti. Pa znaš da bi mogli. Pa ko je sad kino? Jospe, čekaj, stani. Ljud moji, treba nama krasnački internet? Ne. Vješ tim, šta ti je? Tako je, ne treba nam, šta će nam, kad možemo imati svoj ostrovački 100 puta bolji i brži. Tako je. Jel tako? Tako je. Pa ne dam ja da se u mom odboru tako krše pravila, šta je vam? Dolje krasnac! Dolje! Živio Ostrovac i ostrovački internet! Živio! Tako je! Bravo, Jospe. Bravo, Mile. Evo te ruka.